U nedelju 1. juna članovi Udruženja sportskih ribolovaca Figura iz Novog ITB-a na svečan način otvorili su sezonu ribolova u sopstvenom ribnjaku. Imamo prilog o tome. Možda uticalo nešto vremenske neprilike, što su uticali vazdušni pritisak i ovo i ono, ali šaranska riba je na takmičenju taka. Danas je jednostavno, ali drugi sutra možda napeceš šarana koliko hoćeš. Pošto nije radila riba onako kako smo želili, noće smo imali neku vremensku nepriliku, grmljavine, sevanje i zbog toga najvjerojatnije riba nije grizla onako kako smo mi želili, jer mi pecaroši uvijek volimo da uvatimo što više ribe, to nam je na neki način neko zadovoljstvo. Mi čuvamo ovu ribu, riblji fond, čuvamo koliko god možemo više, nismo hteli da tu ribu izlovim, pa od toga da pravimo riblje specijalitete. Međutim, pošto smo svi mi ljubitelji prirode, ja sam i lovac, ne znam šta sam veći, ribolovac ili lovac, i sa kolegama lovcima smo udesili da ovaj paprikaš bude od divlje svinje.